I nastavljamo dalje, poštovani gledalci, sa našom emisijom uživo iz studija 4 Happy Televizije i još jednom dobroveče i dobrodošli u muzički specijal. Kao što sam već i rekao, večeras imam odličnog gosta. Dugo ste ga tražili da ponovo bude gost u ovoj emisiji. Evo konačno da vam se ispuni ta želja. Ne samo što je veliki pevač, nego što je i veliki čovek i mogu slobodno da kažem vaš ljubimac, to provereno znam. Čovek koji je bez jedne mrlje u karijeri, toliko hitova je ostavio i tek će ih ostaviti za sebe. Tako da sa zadovoljstvom mogu da vam kažem da je moj večerašnji gost Beki Bekić. Beki, dobroveče i dobro mi došli. Dobroveče, hvala na pozivu, želim vam svako dobro vama i gledalcima. Kako ste, Beki? Pa ja sam odlično. Eto, završava se ova korona i sad čekamo da krenemo da radimo. Konačno. Da. Da predstavimo i momke iz vašeg orkestra. Pa naravno, to je Alibi Band. Evo, Zoran Jovanović će reći sve o bendu, da ne bih ja pričao. Zorane, dobrodošli. Dobro večer, bolje ste našli. Hvala na pozivu, hvala Bekiju na pozivu. Ovo su momci iz mog benda. Neša, Perica, Neša, Stiv. Šta kažem, dugo godine već sarađujemo. Baš dugo, neke 95. 6. Kako se ja sećam. U ovom orkestru samo fali jedan naš veliki, koji je na neki način osnovo. Ovaj bend, nažalost, nije među nama, to je Jane Januzović, bubnjar. Jesmo spremni, Beki, večeras da zapevamo i da raspoložimo publiku ova neka teška vremena koja, Bogu hvala, i prolaze već? Da, naravno, pa mi smo i ovako, dok smo sedeli kod kuće, nismo dan gubili, nego smo pravili pesme, snimali, tako da sam i uradio ceo novi album. I uradio sam i dečje pesme, Beba B, tako da se to vrti na YouTube kanalima Beki Bekić privatno i Beba B odvojeno, tako da. Bili ste vredni tokom korone, svaka vam čast. Hvala puno. Hoćemo li da ovo večer otvorimo sa pesmom? Može, evo, pošto vidim da su svi tražili čuburu, pa neka krene tako sa malo sporijom, pa ćemo malo sve tako veselije. Može. Poštovani gledalci, vi se možete uključiti u naš program uživo putem broja telefona koji je ispisan na vašim malim ekranima. Pišite nam putem Instagrama i uživajte uz Bekija Bekića. Jedan dečak razgovara na čuburi punoj lipa. Ima jedna kuća stara sa pticama koje slepe. Jedan dečak razgovara, viđate li moju majku, što na nebu živi sama, pitajte je što ostavi mene jadnog sirota. Oh,
krila budu manja. Zaborave braća, sestre, porodična osjećanja. Posle tebe, majko moja, nad kućom se tuga svila. Prokletstvo nas neko prati, braća su se podelila. Viđate li moju majku, što na nebu živi sama? Pitajte je što ostavi mene jadnog sirota. Viđate li moju majku, što na nebu živi sama? Pitajte je što ostavi mene jadnog sirota. Čast Beki, svaka čast momci. Počeli smo ovu emisiju sa jednom poprilično emotivnom pesmom, jednom od vaših najemotivnijih pesama, mogu slobodno tako pa da kažem. Pa jeste, ona i otac. Ona i otac, to je na neki način, eto, zabeležili su moju karijeru. Jeste da je Mara Mašarena na neki način moja lična karta, ali u zadnje vreme ove dve pesme su baš onako gureju i traže se. I što je najbitnije, što je meni važno, na veseljima, na svadbama traže te pesme, a bez obzira što su tužne i onako dirljive, ali vole tako. Ljudi se vesele sa suzama. Takav sam i ja. Ja plačem osmehom. I vaše sve pesme su, mogu slobodno da kažem, nekako i živopisne, tako da gledalci to prepoznaju. Ali me također zanima i ko je uradio Čuburu? Muziku sam ja uradio. Tekst je Rade Vučković, aranžman Zoran Tutunović. Aha, znači Rade Vučković. Pozdravljamo Radeta Vučkovića ovom prilikom. Imamo nekoga na telefonskoj liniji. Halo, dobroveč. Halo, dobroveč, Uroše. Dobroveč. Pozdrav tebi i tvojim gostima. Ja bih, Dragana je ovdje izvršta. Pozdrav, Dragana, za vas. Ako može sveti za svoje vesni, sveti vesni rođendan, i ako može pesma Žal od Šabana Šaulića. Biće, nadamo se, nešto i od Šabana. Hvala što ste zvali. Neke sa srećem rođendan. Potrudit ćemo se da večeras bude dosta lepih pesama. Poštovani gledalci, vi nas možete zvati dalje putem broja telefona koji je ispisan na vašim malim ekranima. Pišite nam putem Instagrama. E sad, Beki, konačno, Bogu hvala, počinjete i da radite. I koliko ste se uželeli publike? Koliko jedva čekate da osjetite tu povratnu informaciju? Pa ne sam, nekako sam se ova dosta, neka se čovjek navikne na dosadu. I sad razmišljam, ne znam kako ću da krenem. Čovjek kad puno, mnogo ne radi, sedi kući i navikne, onda mu je to super. E onda sad, kako ću, da li ću se sećati pesama? Jer nisam ih slušao, ove stare posebno. Evo, ja se sad izvinjavam i gledaocima koji će verovatno još da naručuju, ako ne stignemo da sve ispoštujemo, ali eto, potrudit ćemo se malo da napravimo neke pesmice koje svi vole. E sad, tokom ovog perioda, meni se, Beki, čini da je naš narod ponovo se vratio i da voli tu staru narodnu dobru pesmu. Pa nije se vratio. Uvek su volili stare pesme. Samo što se krilo to. Što se nekako, retko ko je hteo da prizna da voli narodnu muziku, nego kod nas je to tako, uvek je tuđe bolje. Znaš, ja to ne slušam narodnu muziku, ali eto, volim neku pesmu tako. A u stvari nije. Ne znam zašto je to. Ipak je, mi smo rođeni u ovim prostorima i treba da gajimo naše pesme, našu muziku, jer stvarno naša muzika je vrlo, vrlo bogata. Posebno muzika cele naše Jugoslavije, bivše,
gde ima tu i dobrih pesama, lepih tekstova. Ja mogu sad to da kažem, verovatno će me neko i kritikovati, ali u narodnoj muzici mislim da verovatno u svetu vodimo prvo mesto u tekstovima, u kvalitetnim pesmama. Verujte. Jedino što ima nekvalitetnih, ali to se više gura nego što i onda se ljudi sprdaju zbog tih takvih teksta. U stvari, neka uđu malo u srž prave narodne muzike da čuju kakve su to priče, kakve su to lepe melodije i tako. Da nastavimo onda dalje sa dobrom muzikom. Koju ćemo sad da... Pa evo ja ću da otpevam jednu pesmu, to je, pesma se zove Moja draga. To je na neki način među prvim mojim pesmama komponovanim, muziku i tekst. Tad sam radio sa Draganom Aleksandrićem, on je radio aranžman. I vezaću još jednu pesmu, Moja život je tamnica. Zašto život je tamnica? Tu pesmu sam 89. snimio. To je posvećeno mom ocu. Zašto? Jer sam ga sanjao i u snu mi je rekao, napiši pesmu, napravi pesmu gde će u refrenu da bude oprosti mi. Ali neverovatno. Ja sam, dok sam u snu bio sa njim, ja sam pravio melodiju i tekst. Ali kad sam se probudio, ja sam sve zaboravio. Ali mi je ostala melodija. Ja sam to odmah uzeo kasetofon i snimio, ali sam zaboravio tekst. Šta sam rekao? Nikako. To mi se vrtilo i onda se naišao Srđan Jovanović, tekstopisac, on je pisao Pozdravi je pozdravi. I ja mu ispričam ovu priču. Ja sam tada radio u Kumu. I on kaže, znaš šta, pokušat ću, probat ću, nemoj da mi zamjeriš ako ne budem uspravo, ništa. Međutim, dok sam radio, on je otišao kod kuće, ja sam se vratio sa posla u dva, on mi je ostavio poruku na sekretarici, kaže, javi se. Ja kaže, javi se, mislim da je to, ako ne, nešto drugo ćemo. I samo mi je naslov bio važan, kad je rekao, život je tamnica, sam ga zvao, to je to. Neverovatno, kao da je bio sa mnom u tom, kao da je sanjao tu pesmu. Sa nestrpljenjem čekamo da čujemo Bekiju, a vi, poštovani gledalci, uživajte. Moje drage, da. Moja draga, da li si znala, kad si sa njim sreću krala, onih dana? Sa njim si se poigrala, i njemu si verovala, moja draga. Nisi nikad ni slutila, nisi nikom verovala, moja draga. Da će i ta ljubav proći, da bez mene nećeš moći, a sad si sama. Moja draga, da li pamtiš, sreću si u zalog dala, onih dana. A rekoh ti nemoj tako, sve će biti naopako, moja draga. Nisi nikad ni slutila, nisi nikom ne robala, moja draga. Da ljubav proći, da bez mene nećeš moći, a sad si sama. Draga, da li pamtiš, kad si njemu ljubav dala, onih dana, sa mnom si
si se poigrala i njemu si verovala, moja draga. Nisi nikad ni smutila, nisi nikom verovala, moja draga. Da će i ta ljubav proći, da bez mene nećeš moći, a sad si sama. Život je tamnica, život je tamnica, snovi ostaše samo. Sanjate često i naše mesto, sve ređe odlazim tamo. Život je tamnica, život je tamnica, snovi ostaše samo. Sanjate često i naše mesto, sve ređe odlazim tamo. Oprosti mi, među žive me vrati, niko sem tebe ne može da me shvati. Oprosti mi, među žive me vrati, niko sem tebe ne može da me shvati. Život je tamnica, život je tamnica, samo jednom se voli. Pesma je sreća, na tebe seća, iako užasno boli. Život je tamnica, život je tamnica, samo jednom se voli. Pesma je sreća, na tebe seća, iako užasno boli. Oprosti mi, među žive me vrati, niko sem tebe ne može da me shvati. Oprosti mi, među žive me vrati, niko sem tebe ne može da me shvati. Oprosti mi, među žive me vrati, niko sem tebe ne može da me shvati. Oprosti mi, među žive me vrati, niko sem tebe ne može da me shvati. Svaka vam čast. E sad, Beki, koliko je teško otpevati ovakve pesme, posebno kada su posvećene nekom od vaših bližnjih? Pa teško je na početku. Ja uvek se, ja se sjećam kad sam snimao Oca i Čuburu, baš je Snežana Đurić bila je preko puta, jer je došla da otpeva druge glasove, i Jane Jonuzovi su bili tamo kao producenti. I ja sam plakao, nisam mogao, to ne ide. Onda 2 sata sam morao da se malo sredim, da se opustim, popričao sam dok sam popio kafu sa njima i onda sam ušao i odjednom. I to je to. I gotovo. I to čovjeku treba da izađe iz njega sva ta bol ili te muke koje je preživljavao u životu. Mora ipak kroz suze da izbaci, ili osmehom, ili tako nečim, evo onda to ide dalje. Je li bilo dosta autobiografskih pesama do sada u karijeri? Pa inače su autobiografske, zato što ja, eto i uradio sam pesmu za moje rodno mesto, to je Ali Pašin Izvor. Tu sam napisao muziku i tekst, gde je baš pričao o mojoj porodici.
jer kažem u tekstu, ali Pašin izvor, to je pravi raj, tu me majka rodi, tu mi je rodni kraj. Za jednom smo sofrom, zajedno porasli, 12 djece siromašno rasli. I tako dalje, i tako dalje. Dosta poruka je pristiglo, Beki, za vas i moram da budem iskren, kažem da su se svi oduševili kada su čuli da ste konačno vi ponovo gost u ovoj emisiji. Napravili smo jednu pauzu malo dužu. A gledalci kažu ovako, pozdrav svima u studiju, najviše Beki u čiju karijeru pratim od početka. Normalan čovek, uvek nasmijena legenda. Da li može da mi otpeva pesmu Otac? Kaže Stojan iz Leskovca. Pozdrav naravno za sve naše gledalce u Leskovcu. Ja sam siguran da ćemo večeras čuti tu legendarnu pesmu. Hoćemo sigurno. Hoćemo od sad ili kasnije to? Ne, evo, pročitat ćemo još neke poruke. Zatim, zadovoljstvo je slušati takvog pevača Uroše. Hvala ti što si doveo, Beki. Da li može da mi otpeva pesmu Babo moj pozdrav od porodice Marinković iz Kraljeva? Zatim, pozdrav muzičarima i Beki, ako može pesmu u Đul bašti, uživamo svake srede i petka uz muzički specijal. Hvala vam što uživate i večera siguran sam da je ovo pravi izbor za sve nas. Imamo nekoga na telefonskoj liniji. Halo, dobroveče. Halo, dobroveče. Dobroveče. Ko je sa nama i odakle nas zovete? Marija iz Kovina. Pozdrav za sve u studiju. Hvala vam u srcu. Jako je dobra emisija. Htjela sam da naručim neku pesmu po vašem izboru, da Beki otpeva, pošto je danas moje mami bio rođendan, pa eto. Pa dobro, bit će neka pesma i za to, neka je sa srećem rođendan i hvala vam što ste zvali i ostanite naravno i dalje uz naš program i uživajte uz Bekija Bekića večeras koji peva samo za vas, mogu slobodno da kažem i najlepše narodne pesme. Beki, koji ćemo sad? Ajmo da, pošto stražili i Babo moj, Otac ćemo ostaviti da bude kao ono šlag na tortu za kraj. Babo moj, fismo, ajmo. Moj, čuvaj braću,
poštuj tuđi znoj. Budi pošten, budi dobar, čovjek sine moj. Sve sam tvoje riječi, babo, u srce urezao. Prolazimo kroz razne životne situacije, i one lepe i manje lepe, ali ono što je interesantno kada ste vi u pitanju, uvek je taj osmeh na licu. Pa jeste, na neki način moja cela porodica, zna ceo bend, oni su dolazili kod mene u Gusinu tamo, kod mojih, i upoznali su sve, i svi su oni tako nasmejani. Svi pozitivno razmišljamo, svi nekako te životne prepreke nekako na neki način prelazimo olako. Jeste da je teško, ali nekako pokušavamo da ne padamo, što kažeš, da padneš u nesvijest zbog takvih nekih problema, ali život teče dalje. El, lako uvek imati osmeh na licu. Dajte nam neku formu kako i mi da uvek budemo tako nasmijani kao vi. Pa samo pozitivno razmišljajte i uvek tražite od čoveka nešto pozitivno. Nikad ne gledajte kad sa nekim razgovarate ili kad prvi put kad nekog upoznate. Nikad ne gledajte njegovu negativnu stranu. Uvek tražite nešto, neku tu pozitivnu. Zaboravite tu negativnu. Jer svaki čovek ima nešto dobro u sebi. Lepo sam rekao na početku ove emisije, bez jedne mrlje u karijeri. I to je nešto sa čim definitivno možete da se ponosite. Vi se apsolutno slažete sa mnom, jer budući da sam stvarno pogledao i vašu karijeru, biografiju, apsolutno ništa loše nikad nije bilo u vezi vas. Pa dobro, ja sam inače takav čovjek, znači ja nisam čovjek od skandala, nisam čovjek koji, eto, voli da popije ili volim da popijem ponekad, ali ne napijam se, ili ako sam se možda 2-3 puta u životu napio, znam da popijem. Znači, ja se uvek divim ljudima koji znaju da piju. E, njima bih dao da svaki dan piju, jer znaju da nose to. Oni koji popiju čašu dve pa naprave karambol, znači za njih totalno treba, to je zabrana da popiju. A je li ima perioda kada i vi odete u kafanu, kada naručite i vi neku pesmu za vašu dušu, da vam drugi pevaju, a ne samo vi da pevate? Pa naravno, ja volim tako sa porodicom, često izađemo tamo gde su više i tamburaši, i onda dođu za našim stolom, onda pevaju one pesme koje stare, pesme koje mi volimo. Nekad, eto, tamburaši vole, eto, kad me vide, pa neku moju, kažem, ne, nemojte moje, samo vi, slobodno pevajte ono što vi znate najbolje. A koje su to pesme koje vi naručujete za vašu dušu? Pa recimo, ja sam uvek volio, više volim tuđe pesme da slušam, nego svoje retko kad slušam. Ja ih slušam samo kad ih napravim, i to je ono, dok sve ne završim, posle su, izgustiram ih, onda i ne slušam. Ali volim od Tozovca, volim od Kvake, volim naravno Šabanove, Tomine pesme, volim od Zvonka Bogdana,
Da, to su te onako za uživanje pesme. Tako, to je to. Odličan muzički izbor, da vam kažem, volim i ja sve te pesme. I nastavit ćemo dalje sa dobrom i sa kvalitetnom muzikom. Koji ćemo sad, Beki? Pa, ajde, pošto sam spomenuo Tozovca, ajmo njegovu, ćemo Mirjanu. Ajmo. Uživajte. Svake noći sanjam najlepše oči tvoje i želim, želim ludo da budu samo moje. Ljubav si moja, jedina ti, veruj mi, ja te volim. Ako me nećeš, idi što pre, jer za ljubav ja ne volim. Mirjana, Mirjana, srcu mom si najdraža, nek ti pesma moja kaže da te volim, volim ja. Mirjana, Mirjana, srcu mom si najdraža, nek ti pesma moja kaže da te volim, volim ja. Malo da te gledam i sreći da se nadam, ja drugoj ženi neću nikada da pripadam. Ljubav si moja, jedina ti, veruj mi, ja te volim. Me nećeš, idi što pre, jer za ljubav ja ne volim. Mirjana, Mirjana, srcu mom si najdraža, nek ti pesma moja kaže da te volim, volim ja. Mirjana, Mirjana, srcu mom si najdraža, nek ti pesma moja kaže da te volim, volim ja. Da te volim, Mirjana. I nastavljamo dalje. Imamo nekoga na telefonskoj liniji. Halo, dobroveče. Halo, dobroveče. Ovde Verica iz Sremčice. Verice, pozdrav za vas. Izvolite. Jo, veliki pozdrav za vas. Tako mi je drago. Vidim Bekija tu, taj divan glas. Obožavam sve njegove pesme. I drago Hvala. Mi je što sam uspela da se uključim. I veliki, naravno, pozdrav za tebe, Uroše. Nešto Hvala od srca. Nešto mi je baš okej. Okay. Pa bih ja samo, osim ovih pozdrava, ako može, jedna pesma za mene. Samo recite koja. Ovo Cuneta Gojkovića, Ljubav mi srce može.
Pa potrudit ćemo se da večeras bude ta. Da večeras bude ta. Verujem samo da ćete se potruditi, nego da će to Beki da pravi. Pa budući da ste ga toliko ishvalili, može. Može. Hvala što ste zvali. Ostanite i dalje uz naš program. Hvala. Ostanite i dalje uz naš program i uživajte. E sad, lakše je kad se ustane, Beki. Kažu pevači da je nezgodno sedeti i pevati. Pa ne, nezgodno kad se malo ovako, ali mora zbog dijafragme. Neko ko peva iz dijafragme, što mi kažem iz stomaka, onda mora malo da uzme vazduh, da napumpa stomak i da izbaci vazduh, ali kad se sedi, onda je malo teže. Budući da večeras pevamo neke vaše zaista prelepe pesme, kada se vratite u tu prošlost i na sam taj početak, je vam naviru samo lepa sećanja? Na muzički početak. Pa jeste, ja sam na neki način srećen čovjek. Jer za život, za takvu karijeru treba ipak da postoji neka sreće, da imaš sreće, jer od početka uvek sam nailazio na prave ljude, na poštene ljude koji su hteli da mi pomognu, i od kompozitora, od tekstopisaca, od orkestra. Neverovatno, recimo, uvek sam imao takvu sreću da sam nailazio na, evo, kao što su ovi ljudi, prepošteni, dobri, i najlakše sa njima raditi. Imali ste sreću da naletite uvek na prave profesionalce? Da, to je velika sreća. Ja kažem, pa kao što čovjek koji ima sreće da nađe pravu ženu koja će da ga gura napred, ili nema sreće pa naiđe na neku drugu ženu koja ga povuče unazad. Ili obrnuto, ne samo žene. Kada ste vi u pitanju, znači da je tačno ono iza uspešnog muškarca stoji i uspešna žena? Naravno, i obrnuto. I obrnuto. Da. Imali ste i veliku sreću da zaista snimite ogromne hitove koji traju i dan danas i koji će trajati. To su oni hitovi koji nemaju rok trajanja. A malo ih i u današnje vreme koji se danas snimaju. Složit ćete se sa mnom. Pa jeste. A ne znam, možda je taj trend. Možda je trend. Ti mladi hoće nešto drugačije, da izađu iz tog narodnjačkog klišeja. Ali snimaju tako te pesme, ali opet na svim svirkama pevaju naše pesme. I ja kažem, pa ako već pevate naše pesme, ne snimite takve pesme, jer od toga živite. Ali eto, valjda će se kasnije opasuljiti, što kažu. Da nastavimo mi da uživamo u ovim lepim pesmama, Beki, koju ćemo sada da čujemo? Ajde, imaš neki predlog. Ovu, žena, spas mog života. Žena, spas mog života. Uživajte, poštovani gledalci, pišite na putem Instagrama specijal emisija Možete meni, Božić Uroš. Večeras Beki Bekić samo za vas peva najlepše narodne pesme. Uživajte. Žene iste, samo nisi ti. Nije što si moja, al za mene najlepša si. Sve su žene iste, samo nisi ti. Nije što si moja, al za mene najlepša si. Život me gazio, nije me mazio, samo ti si bila ta žena, spas mog života. Život me gazio, nije me mazio, samo ti si bila ta žena, spas mog života. Poznaju me svi, padnem i ustanem, sve zbog tebe ljubavi.
zbog tebe ljubavi. Život me kazio, nije me mazio, samo ti si bila ta žena spas mog života. Život me gazio, nije me mazio, samo ti si bila ta žena spas mog života. Je najlepše Alibi Band. Kada muško srce plače, suze kao život znače. Mogu gorke suze moje poplaviti celo polje. Mogu gorke suze moje poplaviti celo polje. Tebi svetla gore, mene jadi more, drugom decu da se ne nadaš. Tebi svetla gore, mene jadi more, drugom decu rađaš. Meni se ne nadaš. Bravo, Beki. Još neko je sa nama večeras. Halo, dobroveče. Dobroveče, ovde je Alenka iz Mostara. Alenka, pozdrav za vas i za ceo Mostar. Kako je večeras u Mostar? Pa divno, divno. A sad je još lepše, pošto slušamo ovde predivnu Bekija, naš omiljeni pevač. Ako može, samo pozdrav veliki za njega od nas. Hvala. Je li imate neku muzičku želju? Pa ako može, Čudna jada od Mostara grad. Pa dobro, pretpostavio sam, budući odakle ste se javili, da će biti ta pesma. Hvala što ste zvali, potrudit ćemo se. Ostanite i dalje uz naš program i uživajte. Gledaoci kaže ovako, Beki Bekić je jedan od najboljih pevača kod nas i uživamo svaki put kad nam peva. Uroše, molim te ga, zovi češće, neka otpeva neku za svoju dušu. Potom, Marama Šarena, ako može za Marka i Dušana, iskakni ujedno pozdrav porodici Ilići. Zatim, gost Čista desetka, Uroše, i divno ga je slušati. Ja imam jednu muzičku želju, ako može, Ali Pašin Izvor. Pozdrav za sve od Ivane i Jovane iz Smederevske Palanke. To kažu gledaoci, Beki. Naravno, naravno. Ajmo, bemol da idemo. Ali Pašin Izvor, to je pravi raj. Tu me majka rodi, tu mi je rodni Pašin Izvor, to je pravi raj. Tu me majka rodi, tu mi je rodni sofrom, zajedno porasli, 12 djece siromašno rasli. Zajedno smo sofrom, zajedno porasli, 12 djece
siromašno rasli. Život odvede nas tamo u pečalbu pustu, gdje nikog ne znamo. Vratit ću se tebi, oj gusinje moje, vratit ću se majci u ognjište svoje. Prekrilo je inje, jer mi srce puče za moje gusinje. Ali pašin izvor, izvor je života, on je radost moja, gusinska ljepota. On je radost moja, gusinska ljepota. Pomenuli smo u pesmi i rodno gusinje i koliko jeste. Danas imate vremena da odete u vaš rodni grad? Pa sad nisam išao zbog ove situacije, ali planiram sad preko leta da odem i da obiđem svoje i da se onako ispričam, ljudski isplačemo i tako. Posebna sećanja pretpostavljam na Viru kada... Pa jeste, kada jeste. Ipak je tamo sam imao neko detinjstvo za mene... prelepo, srećno, za mene srećno detinjstvo, jer imao sam dobru braću, dobre sestre, imao sam dobre drugare i dan danas sa tim mojim školskim drugovima sam u čvrstoj vezi. I u Gusinju danas imaju samo reći hvale za Bekije Bekića i to je ono, ako vas prihvate u svom rodnom gradu, znači da ste stvarno uspeli. Pa jeste, jeste. U stvari mene su uvijek volilo od malena. Ja sam od svoje 7. godine u horu, kad sam se pojavio kao solista, tad su me zavoleli i nekako, možda da nije mojih drugara, svih ljudi iz mog kraja, ja možda ne bih postao ovo što jesam, nego oni su me gurali. Oni su želili, imali su toliku želju da ja uspem, da ja izađem iz anonimnosti. A kako vas je dočekao Beograd? Odlično. Odlično, ja sam prezadovoljen i srećen, zato sam i ostao. Zato sam i ostao ovde i mislim da sam, to su moja dva grada, Gusinje i Beograd, to ne mogu da odvojim. Ovde imam svoju porodicu, tamo imam neko sećanje, detinjstvo, pozitivno i tako. Bitno je da samo su lepe uspomeni na Beograd i naravno na Gusinje. Gledaoci kažu ovako, molim vas za pesmu Tine traži sreću meni koju redovno naručujem u kafani zbog kojeg se svaki put napijem. Pozdrav legendi Bekiju. Zatim, kada Beki zapeva, nama ne preostaje ništa drugo nego da uživam Uroša i hvala ti što si ga doveo. Molim za pesmu Konja vrana i sad zlatni. Pozdrav od Baba Dese iz Kotara. Pozdrav naravno za sve naše gledaoce u Crnoj Gori večeras koji nas uvek redovno prate. I kažu, hoće li Beki uskoro pevati u Bosni i gde i ako može pesma Zvezda tjera meseca, kažu naši gledalci. Evo, pošto je verovatno još malo brzo ide kraj, ali ćemo po jednu strofu, tako da... Imamo vremena. Evo, ti da traži sreću meni, pa ćemo vezati... Za sva vremena, al me jedna crna žena ranila, za
ne tražu sreću u meni, jer ja nemam ništa da ti ti ne traži sreću u meni, jer ja nemam ništa da ti dam, sve sam dao jednoj ženi i već dugo živim sam. Ljubav mi srce mori, duša mi željom gori, za tvojim očima, za tvojim usnama, danima i noćima. Ljubav mi srce mori, duša mi željom gori, za tvojim očima, za tvojim usnama, danima i noćima. Jedini sam čovek što ulicu
sam kapetan potonulog broda. Jedini sam čovek što ulicom hoda. Ja sam kapetan potonulog broda. I da Bog da da voliš kao što sam ja, da Bog da da ljubiš pa da izgubiš je, je, je. Da Bog da da voliš kao što sam ja, da Bog da da ljubiš pa da izgubiš. Svaka čast, Beki, zaista smo uživali. Još neko je sa nama večeras. Halo, dobro večer. Halo, dobro večer, veliki pozdrav od Ljiljana iz Smedereva. Pozdrav Ljiljana za vas i za Smederevo. Jel uživate večeras uz Bekija Bekića, to me zanima. Naravno, to je jedan od najnazmajanijih i najvedrijih pevača, ja mislim, na našoj estradi. Apsolutno ste u pravu, ja se slažem sa vama. Jel imate neku muzičku želju možda? Imam. Upravo jedna pesma koja baš onako ide uz njega, to je Maramče Šareno. Pa da, da, pretpostavio sam. Pa da. Biće i ta pesma večeras za vas. Hvala vam što ste zvali, ostanite i dalje uz naš program i uživajte. Poštovani gledalci, pišite nam i dalje putem Instagrama, specijal emisija, možete i meni, Božić Uroš. Večeras Beki Bekić, samo za vas peva najlepše narodne pesme. Zvijezda tjera mjeseca, za goru ga otjera, za goricu vodica, na vodici curica, bijele lice ubiva. Za goricu vodica, na vodici curica, bijele lice ubiva. Još jedna prelepa pesma i svaka čast. Beki, nastavljamo dalje, dosta poruka poštovani gledalci je već sad pristiglo i evo da pročitamo još neke. Kaže ovako, samo ću da pozdravim Bekija i da mu poželim svu sreću ovog svijeta jer je jedan gospodin i veliki umetnik od srca. Sve najbolje njemu i njegovoj porodici od Milice iz Svilajnca. Pozdrav naravno za sve naše gledalce tamo. Zatim, Uroše, može li Beki da otpeva Konja vrane i sad zlatni, pozdravljam sve ljude širom sveta i moju porodicu, kaže Milenko iz Beča. Potom, jel Beki može da otpeva za Kruševac večeras pesmu Grana od Bora i pozdrav svima u studiju iz lepog Kruševca. Pozdravljamo sve naše gledalce. I ono što je također interesantno, Beki, kada ste vi u pitanju, osvojili ste ovaj narod, zaista jeste. Ja nikad nisam čuo da neko ima ružnu reč da kaže za Bekija Bekića. Pa drago mi je da čujem to od vas i od mnogih. Eto, pokušavam da na neki način usrećim ljude sa svojim pesmama ili sa svojim osmehom, jer ja uvek kažem i moje deci, nasmejte se
drugim ljudima, pružite osmeh, pružite ljubav, jer to će kad tad da vam se vrati. A je li teško ostati normalan na estradi? Pa, za mene nije. Pa šta znači normalan? Ja sam od početka, malo pre sam rekao, ja sam u svojoj 7. godini bio već zvezda u mom mestu. I kod nas, u stvari pre nego sam počeo da pevam, svi smo mi zvezde tamo. Jer malo mesto svi te znaju i onda sa svima se pozdravljaš. Ja recimo od kuće do čaršije imam nekih 100-200 metara. Znači, treba mi sat vremena da dođem do čaršije, jer uvek kad se sretnem nekog, uvek stanem i pričam, popričam i tako sat, dva traje dok ne dođem do neke kafanice ili kafića. I tako ovde kad sam došao u Beograd, kad sam krenuli da snimamo i eto, kao malo sam poznat, meni to uopšte nije teško padlo, jer smatrao sam da je to, eto, to je moj posao, a to što sam poznat, to kratko traje, to će to brzo, ta imena zvezde, to malo traje, to treba ostati samo čovjek. Najbitnije je poštovati one ljude koji te poštuju. Znači, u Gusinju su već bili sigurni da će mali Beki biti jednog dana veliki. Pa je, oni su u stvari, oni su mene i posebno moju porodicu su poštovali zato što neverovatno nas je bilo puno i da smo toliko pošteni bili, da nas je otaci, da su nas učili, da nismo smeli da uberemo tuđu krušku ili šljivu. Uvijek nam je govorio, tata, nemoj da kradeš, to nikad u životu, dok smo bili mali, pa kao dete voliš da uzmeš tuđe. Kaže, ne, pitaj komšiju, on će ti sigurno dati, a da uzmeš bez pitanja, to ne smeš da radiš, jer to nije tvoje. I to vaspitanje se negde i danas vidi. Jest, pa to je ostalo, to je pa šta za me, znaju momci iz orkestra koliko smo mi na neki način, uopšte naš odnos je pošten, a to je najbitnije. Nije što sad neko dobro svira, loše svira. Važno je da smo ljudi, da smo prijatelji, da smo dobri i eto. Ali retkost je to danas, Beki, u današnje vreme, posebno kada je estrada u pitanju, da vas ne iskvari slava, da vas ne iskvari novac. Ne može čoveka, ja koliko mogu da kažem, ne znam da li će se ljudi složiti sa mnom, ali mislim da se novac ili slava čoveka nikad ne mogu da iskvare. Ako se nije rodio takav. Taj se sigurno rodio kao ovaj, samo je dobio šansu da pokaže svoje pravo lice. Što kaže naš, ona poslovica, daj mu vlast, daj mu novac, vidjet ćeš kakav je čovjek. U stvari to jeste tako za one koji su već bili, u suštini su takvi bili ljudi, ali nisu mogli doći do izražaja. A oni normalni ljudi ostaju normalni. Apsolutno se slažem sa vama. Nastavljamo dalje sa dobrom muzikom. Koju ćemo sad pesmu? Evo, već traže više puta Konja Vrani i sad Zlatni. Čuveni hit, uživajte i pišite nam i dalje. Nebom prošli i vatra je ugašena. Moje srce ostalo je kao čaša polomljena. Cigani su nebom prošli i vatra je ugašena. Moje srce ostalo je kao čaša polomljena. Konja Vrana i sad Zlati dajem onom ko mi kaže, gde da mi je srce nađe, gde da mi je oči traže. Konja Vrana i sad Zlati dajem onom ko mi kaže, gde da mi je srce nađe, gde da mi je oči traže. We'll be right back.
cigani su moja braća, a ljubav se volom vraća. Vratite mi ljubav njenu, neću je ko uspomenu. Cigani su moja braća, a ljubav se volom vraća. Vratite mi ljubav njenu, neću je ko uspomenu. Konja vrane i sad zlati dajem onom ko mi kaže, gde da mi je srce nađe, gde da mi je oči traže. Konja vrane i sad zlati dajem onom ko mi kaže, gde da mi je srce nađe, gde da mi je oči traže. Gde li sam to grešan bio, gde li sam to pogrešio? Srećo moja lutajuća, voli mi te prisvojio. Gde li sam to grešan bio, gde li sam to pogrešio? Srećo moja lutajuća, voli mi te prisvojio. Konja vrane i sad zlati dajem onom ko mi kaže, gde da mi je srce nađe, gde da mi je oči traže. Konja vrane i sad zlati dajem onom ko mi kaže, gde da mi je srce nađe, gde da mi je oči traže. Ko je uradio ovaj čuveni hit? Ovo je muziku je napisao Saša Popović, tekst je Miladin Bogosavljević. Da, aranžman je radio Novica Nikolić Patalo. Nisam znao da je Saša Popović radio. Kako da ne? Saša je mnoge hitove napisao, kao što je kod Brene, recimo, a ja sam samo žena i daj mi malo hleba, malo soli, Miroslav Ilić. I mnoge pesme, dosta je pisao. Ali ova je zaista ostala. Jeste. Ovo je zaista veliki hit. I mladi vole ovu pesmu. Pa i mladi, a i stari nas, što je najbitnije meni, po svadbama, svirkama se peva. Ovaj posebno foršpil, recimo tamo gde ja radim taj deo Banat, kod njih je običaj da pre nego što pesma krene, pre nego što neko naruči, kod njih je običaj da naruče uvod dok on nešto kaže, ali traže uvod od pesme Konja vrana. I onda orkestar kreće tam pravi, to je non stop, to je celu noć to traje tako. I znači, posle svake pesme, u stvari pre svake pesme ide taj uvod i onda naruče pesmu po želji. A je li može da se zamisli jedan vaš nastup bez ove pesme? Ne. Ne, neverovatno. Pa ne, ja uvek izbjegavam, na neki način, kad su ti nastupi, izbjegavam da spevam svoje. Jer plašim se, mislim, sve da ne davim, da ne gušim ljude sa svojim pesmama, pa onda tuđe. I onda dešavalo se, recimo, na nekim tako, kad gostujem u nekom restoranu ili klubu, onda ja pevam tuđe pesme, neko priđe i kaže, kad ćeš svoju pesmu, mi smo došli zbog toga, šta pevaš tuđe, i tako. Pa da, gledalci vas vole prvenstveno zbog vaših pesama, tako da večeras uživamo pre svega u vašim pesmama. Imamo nekoga na telefonskoj liniji. Halo, dobroveče. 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 Pozdrav za najboljeg voditelja i najbolju televiziju. Hvala od srca. I za vas predivnog gosta, da ga pozdravim. Hvala. Mnogo ga volim. I ako bih mogla jedna pesma, Tebi majko misli lete. To je poprilično emotivna i lepa pesma, potrudit ćemo se. Hvala što ste zvali, hvala od srca, ostanite i dalje uz naš program i uživajte. I to su te emotivne pesme o kojima smo pričali, da je najteže pevati. To su u stvari muzičke pesme. Mi muzičari najviše volimo takve pesme. Recimo, dešava se posle svirke, kad se onako umorimo, mi se odmaramo, onda stanemo i pevamo tako te teške pesme. Malo se pijucka, malo se plače, malo se uživa.
To se dešavalo, recimo, eto, tu je bubnjar, inače brat, u stvari bratanac, je li tako? Bratanac od našeg vrsnog, nažalost, nije više sa nama, Mića Nikolića. Pa recimo, kad smo tako po nekim svirkama, pa smo znali da ostajemo do 10-11, čekamo avion. I onda uz muziku, da, gubimo vreme, uz takve, i on je znao strašno da peva, posebno da ne pričamo kakav je bio muzikant, ali je znao dobro da peva i onda smo svi tako pevušili, uživali, malo plakali, malo se smejali i tako. Znači, nakon nastupa ponovo pesma. Da, pa tako mi se ispraznimo, uživamo, eto, to je to. Nastavljamo onda dalje sa dobrom muzikom, jer večera zaista uživamo i posebne emocije vlade. Ja sam siguran, poštovani gledalci, da smo ovu posebnu i lepu emociju preneli u vaše domove. Nastavljamo dalje. Hoćemo Grana od Bora, a? Ajmo. Grana od Bora, uživajte. Grana od Bora, pala kraj mora, grana od Bora. Donesi vina, haj, oj Marice, mlada krčmarice, donesi vina. Go.
Još jedna prelepa pesma, zaista smo uživali. Još neko je sa nama večeras. Halo, dobroveče. Halo, ovdje sam u programu. Dobar dan. U programu ste, izvolite. Ko je pravio, odakle nas zovete? Ja zovem iz Beograda. Izvolite. Jelena. Jelena, pozdrav za vas i za Beograd. Hvala. Ja sam htjela, ako može, čim za polovine prošetala Suljadina Fata. Mostarski dućani, jel može? Probat ćemo, da. Pa probat ćemo da bude i ta pesma. Sviđa mi se vaš izbor. To je super. Odličan vam je izbor. Hvala. Hvala što ste zvali, ostanite i dalje uz naš program i uživajte. Kažu ovako, Uroše, molim te da Beki otpeva pesmu Otac uz koju svaki put plačem kao malo dete. Svaka vam čast za emisiju koju ne propuštam. Ljubi vas baka Neda iz Kosjerića. Potom, svaki put kada slušam Bekija, vrati me u neka mnogo lepa vremena kada se tražio samo kvalitet. Veliki pevač i veliki gospodin i želim mu svako dobro. I još jedna poruka kaže ovako, jedna reka u mom kraju, ako može da mi otpeva Beki samo za mog dedu Mišu koji ne propušta vašu emisiju, pozdrav iz Novog Sada. Hvala vam što nas pratite u tako velikom broju. Moram da vam se zahvalim generalno, jer u proseku ovu emisiju prati milion gledalaca samo u Srbiji iz nedelju u nedelju, tako da vam hvala na ukazanom poverenju i nastavljamo dalje. Siguran sam da večeras uživate uz Bekija. Beki, koju ćemo sad? Pa evo, baš traže puno Otac da odsviramo to, odpevamo i možemo dalje. Dok je Otac bio živ, bio živ, bio živ, ostala mi uspomena. Imao je mnogo nas, kćeri i sinova, i učio decu pošteno da žive. Ponekad bi popio, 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 kasno kući stizao. Jorgan bi otkrio i suzu bi pustio i svoju decu redom ljubio. Deco moja, čuvao vas Bog i po dobru upamtite Oca rođenog. To je život, deco moja, rođenog. Moja majka plakala, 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 krišom suze brisala. Tešila nas malene, Oca brige slomile, a mi smo znali, istinu je krila. Deco moja, čuvao vas Bog i po dobru upamtite Oca rođenog. To je život, deco moja, čuvao vas Bog
po dobru upamtite oca rođeno. Ja mislim da je ovo jedna od najemotivnijih pesama koja je ikada snimljena kod nas. Pa jeste, dobra je priča. Mislim da je ovo na neki način prava istina, istinita priča. To je tako dobra slika. A ja sam uradio isto dobar spot gde Ćustan igra oca, glumac Ćustić, a majku je igrala Bokalica. Bojana, da. I neverovatno koliko su ušli u srž te priče i pesme, da na neki način, dok sam gledao, dok se snimalo, gledao sam kako Ćusta radi, pošto je moj otac bio kovač, kako on to radi. Kao da sam video svog oca, neverovatno. Ti njegovi pokreti. A posebno Bokalica, ono, majka je, pitali su me zašto je kao otac Ćusta kao stari, a Bokalica mlada, otac star. Pa ne, to je nekad tako bilo. Moj otac je bio 15 godina stariji od moje majke. I baš smo tako namestili da uvijek je ona bila tako mlađa od nje, ali se borila za sve nas, za život. I budući da danas ljudi generalno redko ko ostaje na imun ovu pesmu, mnogi zaplaču, ja ne znam kako je vama bilo kad ste prvi put pevali ovu pesmu. Pa vrlo teško, vrlo teško. Ja sam, boga mi, kad sam snimao tu pesmu, taj dan nisam mogao da otpevam. Pevao sam, ali sam sve bio u falšu jer sam plakao. Jer ja, čovjek kad plače, onda promijeni mu se i boja glasa i ne može da govori, a kamoli da peva. I onda ostavili smo to za drugi dan, ali sam se isplakao. I onda kad sam se, što kažu, istreso, onda sam samo stao i otpevao. I retko ko se danas usudi da otpeva ovu pesmu, jer je poprilično zahtevna? Pa ovo je, recimo, na neki način za zvezde grande ili Pinkove zvezde nekad bilo i reper. Reper za dobro pevanje, za dokazivanje. Jer tu ima gradacije, ima i nisko, i visoko, i emocije. Tu se sve tražilo, tako da je dosta pevači uspjelo uz pevanje ove pesme. Ali interesantno je to, slušajući vas, Beki, zvučite isto kao pre 20 godina. Znači, pevate iz istih tonaliteta i dalje? Pa ja nekad, recimo, pevam inače iz istih tonaliteta, ali recimo ova pesma je snimljena u, mi kažemo, fis molu, ali zbog orkestra, to su neki polutonovi, pa onda F malo niže, pola tona, tako da je lakše za svirku. A inače i na svirkama pevam u pravom tonalitetu. Jedino kad su televizije, onda nekad pevamo, lepše zvuči kad je malo niže i za orkestar i za vokal. Kakav je Beki za saradnju? Jedan je Beki. Sa njim može svakako. Uvek je opušteno. Prvo što on donese tu neku vedrinu odmah, samim tim kad se pojavi i orkestar odmah drugačije i diše i sve je drugačije. Ja sam ono, kažem, ono baš prvi put kad sam radio sa njim i on je bila neka svadba. Sada onako gosti i tamo nisu još ni zagrijeli kako treba i on je krenuo onako od jednog do drugog redom, bukvalno. I ono, digo je bukvalno sve na noge kroz nekih 15-20 minuta i eto, tako kako izgleda, tako je i privatno i na poslu i, kažem, sa njim je stvarno čast i onako, baš, onako najlakše sarađivati. Veliki čovek i veliki profesionalac, to je ono što sam ja rekao i ne znam da li postoji neko ko ne voli Bekija Bekića. I nastavljamo dalje sa muzikom. Beki, koju ćemo sad pesmu da čujemo? Evo, otpevaću, to je jedna izvorna Meira Šeta, naša gusinska pesma i Šaban je oko njih volao tu pesmu stalo da je peva na svim svirkama. On malte ne, nijednu svirku nije preskočio da je ne otpeva. Evo, to znaju oni jer su oni njega pratili dugo, dugo. A nažalost, ja sam je snimio, ali sam napravio neki kao kolaž i nikako da otpevam celu pesmu, nego sve
tako napravim kao po pola pesme i onda moji kaže, pa što nije cela, zašto? Baš sam uradio Lipašin izvor i Meira Šetin Usreta, gde je Neša radio aranžman, Neša Zdravevski. I tako smo uradili, u stvari ta pesma traje skoro 7 minuta, ali nije samo cela jedna, nego više pesama. Evo prilike da je čujemo. Pišite nam, poštovani gledalci, dalje putem Instagrama, Specijal emisija. Možete i meni, Bože Ćuroš, i veliki pozdrav za Gusinje. Za moje Gusinjane, Plavljane, koji su, inače, ih najviše imao u Njujorku. Eto, budite srećni, zadovoljni i dođite nam ove godine. I uživajte sad uz Bekija Bekić. Meira šeta, Meira šeta, mer, mer, liso kako, mer, mer, liso kako, haj, Meira šeta. Zađenula, zađenula, ruke za pojasom, ruke za pojasom, aj zađenula. Gledao ju, dajko sa penđera, dajko sa penđera, aj gledao ju. Meiro, što su, Meiro, ruke za pojasom, ruke za pojasom, aj što su, Meiro, objada sam, ruke za dženula, ruke za dženula, aj objada sam. Aj, mlad me prosi, da sam znala, da sam znala, da ću starog ljubit, da ću starog ljubit, aj, da sam znala. Ima zala, svoje bijele.
ljubi kad star ljubi. Nek mu je čemerno, nek mu je čemerno, aj kad star ljubi. Svaka čast, stvarno smo uživali. Još neko je sa nama večeras. Halo, dobroveče. Dobroveče, Uroše, ovde je Marina iz Beograda. Marina, pozdrav za vas, izvolite. Uživamo vaše emisije. Ja samo ako mogu da vas zamolim da Beki otpeva moju omiljenu pesmu Lepa Kosovko. Ako može, a ove... Lepa Kosovko. Omiljena pesma je svih ljudi ove na Kosovu. Svih omiljenih ljudi na Kosovu. Ja se slažem sa vama. Hvala što ste zvali. Biće ta pesma za vas. Ostanite i dalje uz naš program i uživajte. I moram da iskoristim priliku i da pohvalim ove zaista odlične momke. Ja sam imao prilike da čujem za Libi Band svakako, ali znao sam da su dobri, ali nikad nisam imao prilike da ih slušam uživo. Evo, zaista su fantastični. Pa ko želi ovako da uživa sa njima, evo kaži gde svirate ovaj... Svem da kažem. Naravno. Utorkom smo u klubu Narodnjaka. To je ispod Novog mosta na Adi. Tu smo krenuli sad posle ove pauze, jel duže. Utorkom smo tu. Neša Manojlović je... Inače vas je pozdravio obojicu. A, hvala. Da, pozdravljamo naravno Neša Manojlovića. To je inače moj omiljeni pevač. Da smo sutra tamo. I eto, bit će ono, onako baš... Eto prilike da uživate uz Alibi Band, poštovani gledalci. I rekli ste da je Šaban voleo ovu pesmu, ali ja znam da je Šaban generalno vas, Beki, voleo da sluša. Pa jeste, on je, u stvari, mi smo se na neki način ranije, ono, kad smo bili mlađi, što kažem, više smo se družili, onda, eto, kad sam ja dobio decu, ja sam više imao obaveza, moja žena je radila, ja sam morao da... uz pomoć moje tašte, naravno da nije tašte, teško bi uspeo. Moja žena ustaja u 6 i išla na posao. Ja sam morao decu da spremim, da ih probudim, da doručkuju pa da ih odvedemo u obdanište. I onda nisam mogao da ostajem, nisam mogao da ih pratim, da ostajem dugo sa njima. Ali oni su, Šaban je volio da dolazi gde sam ja pevao, recimo u Radničkom, u Kumu najviše je dolazio. I tako, volio je sa mnom da popriča nekako. Imali smo dosta zajedničkih tema i priča. Jel nedostaje danas kralj narodne muzike? Nekako je sve čudno bez njega. Pa jest, jest. Pa nedostaju mnogi ljudi, recimo posebno on. On je taj bio pokretač te naše narodne muzike. Mislim da nije njega, ne bi se pevale ove stare pesme. Ovi mladi ljudi ne bi pevali, ne bi se tražilo po tim klubovima i restoranima. Recimo na svadbama, na veseljima, hajde da 90% njegovih pesama se peva. Znači to je. I zahvaljujući njegovim pesmama, mi živimo, zarađujemo, hranimo porodice. To mnogo znači. On je ostavio veliki trag, on je ostavio, kako da kažem, nama zanat, posao. Kako da radimo taj posao. Pa recimo, nedostaje Tozovac, koji je šmeker, koji je imao to nešto posebno u sebi, koji retko koji pevač ima i moj i dubog glas. Ja baš sam pričao skoro sa jednim kolegom. Nije se pojavio još pevač takvog kalibra kao Tozovac da ima muški glas da otpeva. Ali valjda će se pojaviti. Pa nedostaje Jay, naš Jay. Nedostaje Sinan Sakić, tako. Baš sam ja sad i napisao pesmu o Jayu posvećena njemu, ali je peva Acko Nezirović. Ne znam da li ste čuli. Ja sam imao prilike da čujem pravo. Da, jako interesantno, lepa priča, baš priča o njemu. Eto da sam na neki način, ne može ga niko zaboraviti. Ne može to, iako ga mi zaboravimo, pesme neće dozvoliti. Inače, za sve pevače. I nedostaju danas zaista te velike muzičke legende, ali ostali su da žive kroz svoje hitove. Pesme će živeti dok god mi budemo poštovali muziku, oni će živeti. Nastavljamo dalje sa lepom muzikom i emotivnom muzikom koju večeras izvodite. Koju ćemo sad, Beki?
Šta smo rekli? Može, lepa Kosova, ne. Možda. Drvo, može da se... Da, i pozivamo sve naše gledalce sa Kosova i Metohije koji nas uvek prate u velikom broju i znam da uživate večeras. I evo jedna pesma za sve vas. Kosovo, vetar duva i miluje travu. Na moje si rame naslonila glavu. Na moje si rame naslonila glavu. Koliko je Kosovo dugo i široko, ja te volim toliko, lepa Kosovko. Požur cveta i Bistrica teče, sa usana tvojih uzeo sam veče, sa usana tvojih uzeo sam veče. Koliko je Kosovko, koliko je Kosovo dugo i široko, ja te volim toliko, lepa Kosovko. Srebro sija i zalazi sunce, čuj kako kuca zaljubljeno srce, čuj kako kuca zaljubljeno srce. Koliko je Kosovo Ja
još jedna zaista prelepa pesma i još jednom iskoristit ću priliku pozdraviti sve naše gledalce na Kosovu i Metohiji koji nas iz nedelje u nedelje uvek prate u velikom broju tamo i drago mi je što nas baš oni prate. Kaže ovako, Uroše, puno pozdrava od tebe za našeg Bekija Bekića iz Crne Gore, tačnije iz Nikšića, ako može neka crnogorska. Potom, može li Beki da mi otpeva pesmu Cveta od Šabana, ako ne, onda nešto po njegovom izboru, lep pozdrav iz Bijeljine. I kažu, Zlato Zlatija, ako može za Požarevac i pozdravljamo sve u studiju. Samo lepe pesme traži kad ste u pitanju Beki. Pa dobro, ljudi, inače, neverovatno kako publika odvoji, tačno zna koja se njima sviđa, to je sigurno hit. Mi muzičari nekako drugačije gledamo i zaletimo se, napravimo neku pesmu i kažemo, to će bude pesma, u stvari sasvim neka druga prođe i ipak su u pravu. Publika je uvek u pravu. A ima li bojazni za našu narodnu muziku? Pa ne, nema bojazni. Zašto da ne? Mislim, zašto da se ljudi plaše? Jer mi imamo dobre muzikante, dobre pevače. Evo, neverovatno, u zadnje vreme baš se pojavljuju dobri pevači. Kvalitetni pevači koji pevaju te naše stare pesme ili ove novije, ali i dobrih muzikanata. Neverovatno ima dobrih. Evo, čist primjer večeras. Naravno. Ali, drago mi da to čujem. Znači, ima dosta mladih pevača koji mogu da naslede dobre pevače. Pa naravno, samo za njih je vrlo teško sad pronaći svoj stil. Jer je dosta stilova, dosta se pojavilo stilova od Safeta, Zajme i Mali Šabana, Srbezovskog, šta ja znam, Kvake. Treba naći sad svoj stil, to je vrlo teško. Ali eto, pokušavaju, ali sve to zavisi ako pevač pronađe pesmu. To je onda uspeh. Jer mnogi pevači lutaju, hoće, uvijek, recimo ja znam, kad dođu kod me, ej, može li da mi napraviš pesmu kao onu? Ne, ne može kao ona, ali može kao za tebe. Ili recimo, jer jedan sako ne može da stoji svakom čoveku. Tebi, recimo, taj sako fenomenalno stoji, ali meni ne bi stajao. E sad, koliko je pevačima sada lakše da dođu do televizije, da dođu do radija u odnosu na to vreme nekada, a toliko im je i teže budući da ih ima mnogo više nego tada. Jel se slažete sa mnom? Pa jeste, sad sve televizije imaju nekako, prihvataju svakog pevača. Znači, to je, ima dosta televizija i mogu da se pojave. Onda drugo, za njih je sad plus YouTube. A mi tada nismo imali, nismo znali da reklamiramo, znači možda se pojaviš jednom godišnje na televiziji pa si srećan, ako se pojaviš, ako zaslužiš, a drugo mi smo ploču, LP pod ruku i onda u autobusi od grada do grada reklamiraj svoje pesme po radiostanicama, tako smo reklamirali. I kod muzičkih urednika mora... Naravno, pa onda muzički urednik, dođeš kod njega, on kaže da sasluša, posluša, da li može da se puštaju pesme. I kaže, a što niko njega kaže, može ova, ova, ne može ova i tako. I nema ljutnje, to je tako i tako je bilo. I mislim, možda bi bilo dobro da kad bi se to tako isto vratilo, da budu pravi muzički urednici da biraju pesme, da ne bude ipak... Treba napraviti neki ukus, treba naučiti publiku da slušaju dobru muziku. Ne treba preterivati bilo šta puštati. Kao i ne samo muzike, nego i filmovi, i serije i šta ja znam. Ja sam siguran da se svim muzičkim urednicima večeras sviđa naš izbor. I kada ste spomenuli YouTube, evo da kažemo gledalcima da će ova emisija biti i na vašem YouTube kanalu. Sve ove lepe numere koje smo otpevali ovde da će biti i na vašem YouTube kanalu, pošto to često pitaju. Beki Bekić privatno. Beki Bekić privatno, eto da znate. I nastavljamo dalje sa dobrom muzikom. Koju ćemo sad, Beki? Ajde, evo, daj mi Edur. Moj dilvere, kud se šećeš, haj što i mene ne povedeš. Haj što i mene
što te voli, ah, što te ljubim, aman, aman, Bože moj, što te voli. Su mi izgorele. Za ovu želju, za ovu želju i život ću dati, molim te, molim te, dođi mi ti u godini jedan dan. Ko
se suvi obelele, lice mi je umelo tvoje ime spominjući, uste su mi izgorele. Dođi mi ti u godini jedan dan, u godini jedan dan, u godini jedan dan, u godini Beki, mene ste ostavili bez teksta, stvarno, stvarno svaka vam čast, ja znam da si gledalci slažu sa mnom, ja znam da ste vi vrhunski pevač, ali ovo je stvarno nešto neverovatno. Pa dobro, ovo ne može niko. Ovo ne može niko, ovo ne može stvarno niko. Može bolje. Ovo je činjenica da ne može niko ovo kod nas trenutno. Pa ne znam, može, ima dosta, stvarno ima dobrih pevača i stvarno, ja to dobro, ovo je mal, možda na svoj način ja to, ovaj, pa evo. Samo? Da. Skromanje, da, skromanje i dalje, ne vredi. To je to. Ali odlično je bilo i da čujemo posljednje uključenje za večeras. Halo, dobroveče. Halo, dobroveče. Dobroveče, koja se nama je dakle? Htio bih da pozdravim vaše goste Bekije Bekića i da zamolim da otpeva neku pesmu po njegovom izboru za društvo iz Raške veselo. Pozdravljamo Raško i ceo taj kraj, inače to je i moj kraj, tako da pozdrav poseban za sve vas i otpevaće Beki nešto za sam kraj, budući da smo još jako kratko sa vama, poštovani gledaoci. Beki, hoćemo li da spojimo opet? Ajde, hoćemo ovaj dve u jednu pesmu. Ajmo i za Senkom, njenom, pa tim, pa ćemo Maramu, da ne ostanemo dužni. Da ne ostanemo slučajno nešto dužni. Uživajte i dalje s Beki Bekići. Samo jedno u životu volelo je srce moje. Još u duši boli stoje i ta ljubav beše kratka. Još u duši boli stoje i još mi uvek zvuči glas nje i za srkom njenom pati. I rastanak s mojom dragom do groba će da me prati. I rastanak s mojom dragom do groba će da me prati. Još mi uvek
i rastane moje drage, do groba će da me prati i rastanak s mojom dragom, do groba će da me prati. Najlepše, mi smo stigli do kraja, poštovani gledalci. Beki, mi smo zaista uživali večeras. Ovo je bilo posebno veče kada je ova emisija u pitanju. Mnogo, mnogo lepih emocija i siguran sam da smo ih i preneli našim gledalcima. Meni je drago da sam bar malo, malo učinio nešto da gledalci budu malo i srećni i zadovoljni, da zaborave na mnoge probleme, jer muzika, mislim, slušajući muziku i uživati u muziku je na neki način 50% zaboraviš na muke. A to je, jest. Eto, želio bih još jednom da vas se zahvalim što ste me pozvali i publika koja je me trpela sat vremena me sluša. Zahvalio bi se moje porodici, zahvalio bi se mojim gusinjanima, mojim plavljanima, koji inače me bodre, slušaju. Zahvalio bi se Elmag radiju, Mag radiju, El radiju, koji me stvarno podržavaju. I zahvalio bi se hotel, restoranu Ada iz Gusinja, koji me onako baš bodre i uživaju da me slušaju. I Beki, imamo da najavimo dosta toga lepog, jel tako?
Imamo nove pesme danas. Ima, pa da. Ja sam već stavio, u stvari nisam sve završio, ali ubacujem onako, to moja čerka radi, znači mesečno pušta po jednu pesmu na moj YouTube kanal nove pesme. Imam dosta snimljenih, nešto sa Alibi bendom, nešto sa Novicom Nikolić Patlo i tako šaramo, da bude malo interesantno, a inače radim i dalje nove pesme za Bebu B, dečije pesme. Tako je, sinoć smo završili jednu pesmu novu i bit će uskoro, samo da se završi animacija, Beba B. Eto, sve ste ga, poštovani gledalci, imali prilike da čujete. Moram svakako da iskoristim priliku i da se zahvalim Alibi bendu. Hvala vam, momci, što ste večeras bili ovde i zaista ste odlični. I Bože zdravlje, možda se družimo mi ponovo u ovoj emisiji. Bila mi je velika čast i zadovoljstvo. Za sam kraj, naš generalni sponsor, samo da ja pronađem poklon. Da, poklanja Rubina Mante vino. Beki, malo da popijete, da se opustite. Ako volite dobro i kvalitetno vino, Rubin već 65 godina provereno kvalitet. Pošto gleda, stalo on je u Podgorici, ali ću da mu sačuvam Oki R. Ovo je specijalno za tebe kad mu dođu gosti iz inostranstva da ih počasti. Izbor je pravi. Još jednom najljepše vam hvala svima. Poštovani gledalci, hvala i svima vama što ste uživali uz muzički specijal i hvala vam što ste bili uz nas u tako velikom broju i ostanite dalje uz program televizije Happy. Ja sam Uroš Božić i želim vam prijatno večer.